A sada ćemo čuti nekog koga smo već imali prilike da vidimo na video materijalu kako Špance i Špankinje uči kako se plešu njihovi nacionalni plesovi. Ona je nekada popularni estradni umetnik, potom omiljena učiteljica, a sada graditelj mreže za primer koja odlučno vodi svoju ekipu ka srebru. Ona je ta koja je pokrenula akciju protiv odljivanja mozgova u našoj zemlji sa sloganom "Ostajte u Srbiji sa evropskim zaradama", koja daje divne rezultate. Osoba koja je najpre veliki drug, molimo vas da pozdravite sa puno ljubavi i jednu dobru napravicu Studija Pana Nerezora, Aleksandru Vuković. Jako sam ponosna što sam večeras ovde, a posebno sam srećna što sam na pozornici posle Lasla, jer je on slika i prilika, kao i svi ovi mladi ljudi, onoga o čemu ću ja danas govoriti, a to je kako da postanemo mladi penzioneri. Ja sam zakasnila sa tim, ali uopšte nije kasno da pomognem drugima. Mi smo ne pokrenuli, timski smo lansirali projekat koji se zove "Živi ovde sa evropskim zaradama", misleći na Srbiju, ali praktično to se odnosi na sve zemlje bivše Jugoslavije, jel da? Bilo bi dobro da živimo ovde, a da zarađujemo kao u Evropi. Odakle je nastao taj projekat? Ne znam da li ste vi primetili, ali na televiziji ovde jako često se priča o odlivu mozgova. Ste čuli za to? Odlivu mladih mozgova. Što češće razgovaramo sa prijateljima šta ti radi dete, samo da završi fakultet, pa nek ide odavde, ko do tamo, sad ne znam šta se događa, a ne znam i da li ste čuli možda američkog ambasadora, intervju od pre neki dan, koji je rekao, nije mi jasno zašto izvozite mlade ljude umesto robu. Neverovatno. I onda smo mi odlučili da napravimo projekat 1000 mladih. Tražimo mlade ljude između do 35-40 godina koji bi hteli da u narednih 3 do 4 meseca počnu da zarađuju 150-200 evra. Jel to može u Skaliviki? Može. Ako ostane u projektu, onda da u narednih godinu dana počne da zarađuje 700-800 hiljada. Jel može to u Skaliviki? Može. Ako nastave dalje, kao Laci i kao drugi mladi ljudi, za 3 do 5 godina da postanu slobodni ljudi. Da se oslobode radne obaveze. Da nemaju obavezu da rade ako hoće, ali da ne moraju. I sada kad pogledamo ovako, da nas je samo 500 u ovoj sali, to znači da ako svako od nas zainteresuje 2 osobe, mi smo završili projekat. Jer ste svesni kakvu moć imamo u svojim rukama. I šta mi možemo da uradimo i za mlade ljude, i za sebe, i za ovu firmu, i za ovu zemlju. I ja sam zato zbog toga jako ponosna. Jako ponosna. Kako mladi danas zarađuju? Ne samo mladi i mi. Ajde da vidimo. Imamo radno mesto koje može da bude i privatničko i radno. I imamo Kalivitin share marketing. Šta imamo van Kalivite, a šta imamo uz Kalivitu? Na radnom mestu, naravno, poznato je, imamo šefa. Ovde postajemo vlasnici sopstvenog biznisa. U prevodu to znači i da radim za sebe. Kao i svaki mlad taj čovek, jel? 8 do 12 sati, uz Kalivitin share marketing 2 do 3 sata dnevno. Ovde imam platu, a ovde imam profit. Što znači nemam limita na zaradu, ni taj mladi čovek neće imati. Na radnom mestu si sam u okruženju jednom, ajde da ne kažem neprijateljskom, nego poluprijateljskom, takozvani kolektiv, a ovde imamo tim. Tim istomišljenika i tim podrške. Da moj tim može da se osloni na mene i ja na njih. To je sasvim druga priča. Mislim i delujem lokalno, a u share marketingu Kalivitinom delujem, poslujem i počnem da razmišljam globalno ili u prevodu mogu da zarađujem iz inostranstva. Jel se slažete sa tim? Mreža bilo koje zemlji donosi novac iz inostranstva. Radno mesto čeka me penzijica, ono što se danas već zove mizerica, a ovde nasledstvo. Ono što za radno mesto je bilo karakteristično, ja sam na sigurnom, a u share marketingu šta sam uradila?
stvar, da mi nestane sloboda za 3 do 5 godina. I sada kad pogledam ja ovako ovu levu stranu, pogledajte, šef, puno radiš, mala plata, maltretirate kolektiv, penzijice neće biti, iako obratite pažnju, sigurnosti tu više nema. Ne treba da smo Kiyosaki da to znamo. I to sve kad pogledamo, to je nama poznato. A sad samo pogledajte od desnu stranu. Kad mi pričamo sa nekim svojim početnikom, gledajte šta mu objašnjavamo. Imaćeš svoje poslovanje, radit ćeš malo, beskonačno ćeš zarađivati, koliko god želiš, imaćeš strašan tim podrške, poslovaćeš u celom svetu, stvorit ćeš nasledstvo i nećeš morati da radiš za 3-5 godina i tu imaš sigurnost. I kako kaže gospodin Matis, pa to normalan čovjek ne može da razume. Može, a nisam i ja. Nemoguće je u startu. Znači, naš jedini mentorski posao jeste da pomognemo tim mladim ljudima da ovo razumeju, da budemo strpljivi sa njim. A kažite mi sada, kada mlad čovjek ode u inostranstvo, kako će zarađivati pare? Po ovoj levoj strani ili po desnoj? Po levoj. A onda mi kažemo, ide u inostranstvo. Šta ga čeka tamo? Šta ga čeka? Zašto ga čeka ova ista muka bez sigurnosti? Zato što svi stručnjaci kažu da je na svetsku scenu odavno stupila nova ekonomija, gde kažu plaćenski po učinku. Šta tamo kaže Kalivitalno profit? Plaćenski po učinku, je li tako? A ne znam da li ste čuli direktora Ujedinjenih nacija za mir. Kako se zove ta nova ekonomija? Jeste čuli? Evo sad ću da vas obradujem, niste čuli? Spremite se. Zove se share ekonomija. Planetarna ta ekonomija ima taj naziv. E pa pogledajte sada, znači Kalivita 24 godine posluje, uklizila je u tu novu ekonomiju i 18 godina u Srbiji već. I to daje fantastične rezultate. Znači, naš posao mentorski je da pronađemo mlade ljude, da im pomognemo da ovo razumeju i da im pomognemo da postanu uspešni. Da bi onda prešli na najbolju moguću edukaciju, koja se zove vršnjačka edukacija. I da oni počnu da edukuju svoje prijatelje. I evo šta je jedan mladi čovjek može da očekuje od Kalivita. Može da očekuje društvo jako uspešnih ljudi, ne samo za skupljanje znanja, nego i za druženje. Da budu u društvu prijatelji sa uspešnim ljudima. Ovo mogu da očekuju. Ovo je moje poslovanje poslednje 4 godine i moje zarade, 2010-2014 kraj. I kad pogledate sada razliku između prvog kvadratića i poslednjeg, znate koja je razlika u zaradama? 4 puta. I to isto čeka mladi ljudi. I to na istom mestu u ovoj zemlji kad svi kažu da je nemoguće. Evo videli ste da je moguće, videli ste i mlade ljude, evo i moje poslovanje. Šta vas još čeka? Čeka vas timski rad na plaži. Malo je naporno, ima da se pliva, ali je jako delotvorno. Čeka vas mnogo dobra zabava, jer ako se mi ovako zabavljamo, zamislite kako ćete vi da se zabavljate. Ovo se zove Kalivita beba. Na Berlinu je ova beba sa svojim roditeljima dobila nagradno putovanje na Havaje, a šta je meni ovde fascinantno? Da su ovi roditelji završili ceo posao pre nego što se beba rodila. I to svako od mladih ljudi ima šansu. I ono čime sam oduševljena bila jeste na Kanarskim ostrvima kako su Nora i Čongi sa svojom decom svuda bili. Ja sam sad to prvi put doživela da vidim da su i na plaži, i kod okeana, i na večeri. Pa zar nije? I tu ne znam koje mi je putovanje po redu, ne sam Čongi ni da pitam koje. I stalno gledam njihove slike i snimke i mislim se, pazi, da u tim godinama imaš i vreme i para, imaš želja i možeš da putuješ po svetu i sa ljudima si koje najviše voliš. E to isto vas čeka. Ali nije to, kako kaže i Laslo, Čonga i svi, nije baš tako lako bilo. E, ovo je moja slika sad iz Berlina, iz Berlina, iz Madrida, sa Vala. Šta ja učim od mladih? Ovo je prvi selfie. Koliko mi je nos. Nešto se moralo da donesim, neko potpuno Ova se slika zove Tele ja,
ovo desno sam ja, jer me podsjeća na mene, kad sam ušla u ovu priču, ja sam jako bila prestrašena. Ovako mi je samo nos virio iz zone komfora, a prodavnica se zove Alek, hop, hajde skoči, hajde bre kreni ti. Ne, ja tako. Pa ne znam da li šta vi kako. Ali ova struka, moji mentori, gospodin Matis, doktorka Irena, su od mene napravili lava. Napravili su jednu hrabru osobu za koju ja nisam pretpostavljala da postoji. I preko CD-ova, kako kaže Laslo i knjiga, jednoj sam knjizi pročitala, kaže, nisam ja krdo, nisam tele, nisam ovca, ja sam lav. I ne pristajem da jedem, živim i spavam sa lavom, sa ovcama. I ja sam tu tako sebe videla. I ono što sigurno znam da je ova sala prepuna istih takvih hrabrih ljudi. Ljudi koji imaju velike želje i snove, to su oni kod mene i cela struka probudili. Ko ima neku želju, ideju, san, da nešto postigne, ne digne ruku? Ne mora kalibita, bilo šta. Pa tako je. I zato kažem, mesto gde su hrabri ljudi, koliko je mladih koji nisu sebi mogli da priušte danas da budu ovde. I šta su rekli? Ja ne znam da priuštim da ne budem na sebi. To je mesto gde se menja život i tu treba da budem. Jer nisam mentalno fit da radim za drugoga do kraja života i dajte sebi jedan veliki aplauz za tu hrabrost. Mesto gde se bilduje hrabrost i samopouzdanje. Imamo veliku sreću da imamo mlado rukovodstvo, Evu i Tibora Parokaj, koji su imali najboljeg učitelja za mrežni marketing i za ovu zemlju, ako se slažete sa mnom. I mnogo vam hvala na ovom seminaru, veliku stvar koju radili. Puno hvala. Ako budete u projektu Živi ovde sa evropskim zaradama, onda može da vas snađe ovo što je snašlo našu Irenu na kampu, jedno veliko iznenađenje, jer Irena je uradila prvo zlato srpsko, prvo čisto srpsko zlato i mi smo deo te proslave, ali se posebno radovao jedan gospodin. Sarađivali, ako budete pratili upustva svojih mentora, jedno pitanje postavlja samo gospodin Geri Hajnite. Rekao je, ko je sledeći? Ko je sledeći? Lepo kažeš sebi, ja sam sledeća i ja sam sledeći i ovo vas čeka. Ono, jedino što nam ostaje da izađemo među svet i među ljude i da kažemo, ej, ostani ovde i živi svetski, živi evropski i ja vam želim puno uspjeha.